mi je majka i sestre i braća, tamo mi je mater i sestre i braća. Zove i car Lazar sveti, tamo sam se rodio, tamo ću umreti. Pred očima slike Kosovskoga boja, Kosovo je srdio, to se srdja moja. Mišiće da otvoriš vrata i pokažeš gdje ostan, ti si tako ja. Čot sam donirao 20 eura ljubavi, idemo jedan Bojan Tomović na distanciju, ako ne ide, ide im sam fall, ljubite brat, ide, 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 ide. Na distanciju. Ide jedna zvanunija, jedna zvanunija. Jedna za mog brata Nunija. Jedna za mog brata Nunija. Kad je već došao brat. Idemo srce u četu za nulija, bre. Svi srce u četu za nulija, moga brate.